starac Porfirije. Ne daće očajanje stres. Onaj koji te vređa je žrtva đavola. Starac mi je jednom rekao, zamisli da spokojno koračaš ulicom i da ugledaš nekog prolaznika, koji također spokojno ide svojim putem. Odjednom se iza ugla pojavljuje huligan sa nožem u ruci. On nasrće na tog čoveka, počinje da ga udara i da ga vuče za kosu, da bi ga najzad oblivenog krvlju ostavio da leži na trotoaru. Kada sve to vidiš, hoćeš li se gneviti na tog prebijenog čoveka? Da se nećeš sažaliti na njega? Zbunilo me pitanje oca Porfirija i ja sam sa svoje strane upitao njega. Kako bih se mogao gneviti na ranjenog bližnjeg koji je postao žrtva huligana? Tako misao mi ni na pamet ne pada. Naravno da će se sažaliti na njega i pokušati da mu pomogne čim bude mogao. Dakle, produžio je starac, svaki čovjek koji te ražalosti, koji ti naškodi ili te okleveta, koji na ovaj ili onaj način postupi nepravedno prema tebi, jeste tvoj bližnji koji je dospeo u ruke zlotvora, đavola. Šta bi trebalo da učiniš kad vidiš da tvoj bližnji postupa nepravedno prema tebi? Trebalo bi da se sažališ na njega i da se ćuteći s vatrenom molitvom obratiš Bogu da te ukrepi u tom teškom času iskušenja i da pomiluje tvog brata koji je pao u ruke prepredenog đavola. Bog će tada pomoći i tebi i tvom bližnjem. Ako ne postupiš tako i ako se nasuprot tome razgneviš na svog brata, ako da tako kažem pređeš u kontranapad, onda će đavo koji sedi na njegovom vratu skočiti na tebe i plesat će i na jednom i na drugom. Zavoli iskušenja. Pobrini se samo za jedno, govorio mi otac Porfirije. Očisti svoj um od pomisli koje te usled tvoje prekomerne osjetljivosti muče i ražalošćuju. Otera ih daleko, izbavi se od njih. Zavoli iskušenja koja dođu. Tada se nećeš uzrujavati, nećeš tugovati. Zavoli svu braću kao samoga sebe. Zavoli oca, starca, igumana. Najpre starca, a zatim i Hrista. Kako da zavolim teškoće i iskušenje? To je duga priča. Postoje međutim razni načini. Ako Hristos stupi u tvoje srce, on će ga ispuniti svojom ljubavlju. Tada će iščeznuti i prvo, i drugo, i treće. Ostaće samo ljubav. Iznad svega je ljubav. Ne je postojalo do Hrista. On je ukinuo ovo ne i doneo ljubav. Život u Hristu, poslušnost i smirenje, to je raj. Blagodari Bogu za iskušenja. Ne znajući kako da se izbori s problemima koji su se obrušili na njega, jedan čovjek je otišao kod oca Porfirija. Posmatrano s ljudskog stanovišta, činilo se da su ovi problemi nerešivi i on je gorko plakao. Saslušaj šta ću ti reći, dete moje, rekao mu je starac. Bog je dopustio da dospeš u malo iskušenje. Poverio ti je mali problem, jednu teškoću. A ti, umjesto da se raduješ ukazanom poverenju, sediš skrštenih ruku i jadikuješ. Reci, Hriste moj, neka bude sveta volja tvoja. Ako si ti tako prosudio ili se tako dogodilo zbog moje slabosti i ti to dopuštaš, neka bude tvoja sveta volja. Ja ti blagodarim, Bože moj. U svojim bolestima i nedaćama zaboravljamo na blagodarnost Bogu. Živeo jednom neki dečak. Bio je veoma bojažljiv, mršav i slab. Vršnjaci su ga često vređali. Zbog toga je često bio potišten i tužan i vraćajući se kući iz škole počeo bi da plače. Njegova majka je umrla
i on je o svojim nevoljama pričao svoje baki, duboko verujućoj ženi. Ne tuguj, dete moje, govorila mu je ona, nego blagodari Bogu i za te nevolje i za sve ostalo. Prošle su godine i dečak je shvatio smisao njenih pouka. Naime, dobre reči, padajući na dušu, ne nestaju, nego zauvek ostaju tamo. Slično dobrom semenu, one postepeno klijaju, narastaju i donose plodove. Živim u strahu od prekora. Jednom sam bio veoma uzrujan. Uzrok tome bile su primedbe i prekori koje su mi uputili. Duboko u sebi nisam mogao da shvatim da sam zaista bio kriv. Stači, zašto me stalno grde? Upitao sam oca Porfiri. U poslednje vreme u manastiru mi stavljaju primedbe zbog svake sitnice. To dolazi kao grom iz vedrog neba, a ja sam mislio da sve činim ispravno i kako treba. Silno se uzrujavam i stalno osjećam teskobu. Sve vreme se plašim da me u svakom trenutku mogu prekoreti. Čedo moje, tvoj starac želi da postaneš svet, a ti se opireš. A šta on to tebi govori? Da, trebalo je da u moje vreme živiš u Kavslukalivili. Jednom prilikom tamo su počele da me muče misli o mojim roditeljima. Silno sam patio, ispovedao sam ove pomisli mojim starcima. Oni su me tada prvi put upitali. Kako se osjećaš, čedo? Dobro, ali sam silno uznemiren. Da, a nas ne pitaš da li smo mi zadovoljni tobom ili nismo. Oprostite, starče, ja prema vama uvek osjećam duboku blagodarnost. Molim Hrista da postanem dobar, kako biste vi bili zadovoljni. Kada bih negdje išao, imao sam blagoslov da ni s kim ne razgovaram. Blagoslovite, blagoslovite. I opet na put. Kasnije su mi rekli da su moji starci bili vrlo strogi i da niko nije dugo ostajao kod njih. Njihovi poslušnici se nisu dugo zadržavali. Meni se međutim činilo da su dobri. Čak sam se brinuo što nemam nikakvih nevolja. Velika žalost pretvorit će se u beskonačnu radost. Naš razgovor s ocem Porfirijem privodio se kraju. Starac se stavio epitrahilj, prekrio nas njime i počeo da se moli svojim rečima. Molio se da u miru i radosti dočekamo Vaskrs, da nam Bog podari duge godine života i da ih proživimo kao hrišćani. Na kraju nas je blagoslovio, posle čega su moja supruga i dete prišli da celivaju ikone u keliji oca Porfirija. Ostao sam nasamo sa starcem, sada je bio još otvoreniji nego ranije. Govorio mi je o stvarima koje su se uglavnom ticale mojih problema na poslu, tako da sam se ja zaprepastio i ostao bez reči. Moglo se pomisliti da starac čita knjigu u kojoj je opisan čitav moj život. Ukoliko ti uzrokuju više stradanja, utoliko ti daju više venaca slave. Zapamci da se sve događa prema Božjem dopuštenju i na korist tvoje duše. Progoni koje trpiš imaju samo jedan cilj, da donesu korist tvoje duši, koja je važnija od svega. Za hrišćane su progoni neizbežni. Sjećaš li se šta je rekao Spasitelj? Ako mene goniše, i vas će goniti. Jovan 15.20. Ako se bar jednom dnevno setiš ovih reči, istog trenutka ćeš prestati da tražiš rešenja problema koji te sad uznemiravaju. Sad je došlo vreme da kažem i da ti otkrijem istinu. Ti imaš veoma dobru dušu. Zbog toga te Bog tako silno ljubi. Čuješ li? Time se sve objašnjava. Dobro, idi sada s Božijim i mojim blagoslovom. Hristos vaskrse. Ovo starčevo otkrivenje izvršilo istinski preokret u mojoj duši. Moj način razmišljanja iz korena se promenio. Velika tuga koja me obuzimala pretvorila se u beskonačnu radost. Razočarenje je zamenila nada. Iz svetih usta samog starca čuo sam da me Bog ljubi i to
da me silno ljubi. To nisu bile prazne reči. Kada čovjek zna da ga voli neko od moćnih ovoga sveta, on ne samo da se raduje, nego i počinje da se osjeća sigurnije, jer se uzda u njegovu pomoć. Zamislite sada kakvu ubeđenost u svoju bezbednost može imati onaj kojega voli sam Bog. Bog od čijeg se samog imena, kada ga prizovemo, ruše čitavi narodi. Svi narodi okružiše me imenom gospodnjim, branjah se od njih. Psalam 117, stih 10. Predavanjem sebe Bogu prevazilazimo sve prepreke. Otac Porfirije mi je govorio, onaj koji slično monahu predaje svoje srce Hristu postaje drugi čovjek. Njegov um se otvara i ispunjava ga Hristos. Da li me čuješ? Razumeš? Hristos. Kada su čovjekovi srce i um preispunjeni Hristom, on postaje mudar i razborit. Duh Božji ga svemu poučava. Međutim, trebalo bi primetiti da čovjek ne postaje razborit u onom smislu u kojem se to shvata u svetu. To jest kao sposoban da odgovori na svako pitanje ili da sa nekim poslom izađe na kraj bolje nego neko drugi. Ne. Kako da ti ovo bolje objasnim? Kada se na svom putu susretne s teškoćama, takav čovjek se ne uzrujava i ne pada u očajanje. On se obraća Hristu koji obitava u njemu i lako će pronaći najbolji i najjednostavniji put za prevazilaženje problema. On pritom neće pretrpeti nikakav unutrašnji gubitak. Da li me razumeš, Georgije? Starac me oslovio po imenu, iako ga nije znao. Razumem, starče. Čovjek koji je svoje srce predao Hristu ne strada, ma sa kakvim teškoćama da se susretne na svom putu. Naprotiv, on se raduje, preispunjen je unutrašnjom radošću. Oprezan je svojim postupcima i ne pravi greške i propuste. Njegov um, ruke, noge, sve se pokreće Božjom blagodaću. Da li je moguće da takav čovjek bude naivan? Naravno, događaju se i slučaju kada on, Hrista radi, mora da bude naivan. Kako to? To se događa kada on, znajući nešto, prećuti o tome, sledeći neki skriveni cilj. Ili kada se pretvara da ništa nije razumeo, da ništa ne zna, čineći to opet iz dobre namere. Tome će ga postepeno naučiti Sveti Duh. Kada se u nas useli Hristos, mi prestajemo da sami uređujemo svoj život. Tada u nama već živi On i On uređuje naš život. Preterano brinuti znači pasti u đavolsku zamku. Starac mi je rekao, kada sudije ustanu, sudski proces se prekida. Naravno, jedan od razloga za ono što mi se dogodilo jeste i premorenost. Sažaljevao sam ljude koji su satima čekali na susret sa mnom. Infarkt oca Porfirija bio je posljedica njegove, pod navodnicima, dužnosti i ljubavi. Vidjeći da sam silno uznemiran i da mu ubija svest i o moje krivici za njegovu bolest, požurio da me uteši. Ne brini, rekao je on, sve je vodilo ka tome. Budi pažljiv, prekomerna briga i tuga nisu od Boga. To su đavolske zamke. Ne zalivaj trnje. Stara sam je jednostavno, očigledno i razumljivo otkrivao tajne duhovne borbe. On nam je govorio, u čemu se sastoji delanje hrišćanina? Zamislite da je duša vrt podeljena dva dela. U jednoj polovini raste trnje, a u drugoj cveće. Mi imamo cisternu sa vodom, to su naše duševne sile, sa dve slavine i dva kanala. Iz jednog kanala voda teče prema trnju, a iz drugog prema cveću. Svaki put mogu da otvorim samo jednu slavinu. Ako počnem da zalivam cveće, ono će nabujati.
i ako prestanem da zalivam trnje, ono će se osušiti i uvenuti. Starac nije jednostavno govorio o obuzetosti duše demonima ili o njenom upodobljenju anđelima. On je video da na dušu utiču i anđeli i demoni. On nije želeo da se hrišćanin bavi samo borbom sa zlom, samo sa čupanjem trnja. On je želeo da vidi kako se hrišćanin bori za dobro i uzgaja cveće. Rezultat takve duhovne borbe bit će bujanje cveća, anđelskih vrlina, ali i uvenuće trnja demonskih strasti. Iz knjige Hristova lepota spasit će svet, rečnik svetog starca Porfirija.